Čiji si ti, Kopilane? Mamini ćaćin. Staj mož. Ovamo, Boško. Natrag. Ovamo, Boško, prebi ću te! Prebi neću. Nije pizda ko ti. U gursuze, dušo ti čopa. Nema moje dijete šta traži ovdje. Ko je zakuvao tajne kusa? Ko je zakuvao? Ne znam. Znaš, govori! Ne znam, očiju mi. Sprovedite ga u aps, tamo će znati. Vodi ga! Ajde, ljudi. Zašto mene? Čekaj, Danilo, brate, ja ništa nisam Vodite ga kriv. tamo. Zašto mene? Sunce ti, Jarko. Danilo, Vezmu kod brate. psa. Šuti, djevere. Nemoj Bolje me- novi zavlije da te proture krošake. A jedne batine ti nikako ne ginu. Priznat će.